Evanđelje po Jovanu, 8. glava. Žena uhvaćena u preljubi. Isus ode na Maslinsku goru, a ujutru dođe opet u hram i sav je narod dolazio k njemu, a on sede i učaše ih. Tada književnici i fariseji dovedoše jednu ženu uhvaćenu u preljubi, pa je postaviše u sredinu i rekoše mu: Učitelju, ova žena je uhvaćena baš kad je učinila preljubu. A Mojsije nam je u zakonu naredio da takve žene kamenjem ubijamo. Šta ti kažeš na to? Ovo pak rekoše kušajući ga, da bi imali zašta da ga optuže. No Isus se saže dole i pisaše prstom po zemlji. Ali kako su ga i dalje pitali, ispravi se i reče im: Ko je od vas bezgrešan? Neka prvi baci kamen na nju. I opet se saže, te pisaše po zemlji. A oni čuvši to, izlažahu jedan po jedan, počevši od najstarijih do posljednjih, tako osta Isus sam i žena stojeći na sredini. Isus se tada ispravi i reče: Ženo, gde su? Nijedan te ne osudi. Ona reče: Niko, Gospode. Na to je Isus reče: Ne osuđujem te ni ja. Idi i od sada više ne greši. Isus, svetlo sveta. Opet prozbori dalje Isus govoreći: Ja sam svetlost sveta, ko ide za mnom neće hodati po tami, nego će imati životnu svetlost. Fariseji pak rekoše: Ti svedočiš sam za sebe, nije istinito tvoje svedočanstvo. Odgovori Isus i reče im: I ako svedočim za sebe samoga, moje svedočanstvo je istinito, jer znam odakle sam došao i kuda idem, a vi ne znate odakle dolazim, niti kuda idem. Vi sudite po spoljašnjosti, ja ne sudim nikome. Ako ja i sudim, moj sud je istinit, jer nisam sam, nego ja i Otac koji me je poslao. I u vašem zakonu stoji napisano da je istinito svedočanstvo dvojice ljudi. Ja svedočim za sebe, a svedoči za mene i Otac koji me je poslao. Tada mu rekoše: Gde je tvoj Otac? Odgovori Isus: Ne znate ni mene ni moga Oca. Kad biste znali mene, znali biste i moga Oca. Ove reči je izgovorio kod riznice kad je učio u hramu. Nikoga ne uhvati, jer još ne beše došao njegov čas. Upozorenje nevernim Judejima. Tada im opet reče: Ja odlazim i tražit ćete me i umrećete u svome grehu. Kuda ja odlazim, vi ne možete doći. Na to Judej rekoše: Da neće da se ubije kad kaže: Kud ja odlazim, vi ne možete doći. Reče im još: Vi potičete od ozdo, ja sam od ozgo. Vi ste od ovoga sveta, ja nisam od ovoga sveta. Dobro vam rekoh da ćete umreti u svojim gresima, ako naime ne poverujete da sam ja to, umrećete u svojim gresima. Tada mu rekoše: Ko si ti? Reče im Isus: Što vam uopšte i govorim?
ima mnogo da govorim o vama i da sudim, ali je istinit onaj koji me je poslao i ja govorim svetu ono što sam čuo od njega. Nisu shvatili da im je govorio o ocu. Zato im reče Isus, kada podignete sina čovečijeg, tada ćete saznati da sam to ja i da ništa ne činim sam od sebe, nego govorim ono što me otac naučio. I sa mnom je onaj koji me je poslao, nije me ostavio sama, jer ja svagda činim ono što je njemu ugodno. Hristova istina i Avramovi potomci. Kada je ovo govorio, mnogi poverovaše u njega. Stoga reče Isus Judejima, koji su mu poverovali, ako vi ostanete u mojoj nauci, onda ste zaista moji učenici. I saznaćete istinu, i istina će vas osloboditi. Odgovoriše mu, mi smo Avramovo potomstvo i nikad nikome nismo robovali. Kako ti govoriš, bit ćete slobodni. Odgovori im Isus, zaista, zaista kažem vam, da je svaki ko greši rob greha. A rob ne ostaje u kući do veka, sin ostaje do veka. Ako vas dakle sin oslobodi, bit ćete stvarno slobodni. Znam da ste Avramovo potomstvo, ali tražite da me ubijete zato što moja reč nema mesta u vama. Ja govorim ono što sam video kod svog oca. Činite i vi što ste čuli od vašega oca. Odgovoriše i rekoše mu, Avram je naš otac. Isus im reče, ako ste Avramova deca, činite Avramova dela. Vi međutim sada tražite da ubijete mene, čovjeka koji vam je kazao istinu koju je čuo od Boga. Avram tako šta nije učinio. Vi činite dela svoga oca. Rekoše mu, mi nismo rođeni iz bluda, jednog oca imamo, Boga. Reče im Isus, kad bi Bog bio vaš otac, voljeli biste mene, jer sam ja od Boga izašao i došao, i nisam sam od sebe došao, nego me je On poslao. Zašto ne razumete moga govora? Zato što ne možete da slušate moju reč. Vi potičete od oca, đavola i hoćete da činite želje svoga oca. On je bio ubica ljudski od početka i u istini se nije učvrstio, jer u njemu nema istine. Kada govori laž, od svoga govori, pošto je laža i otac laži. Meni ne verujete što vam govorim istinu. Kome od vas prekoreva za greh? Ako govorim istinu, zašto mi ne verujete? Ko je od Boga slušao reči Božije? Zato vi ne slušate što niste od Boga. Odgovoriše Judeji i rekoše mu, ne govorimo li mi lepo da si ti Samarjanin i da je demon u tebi? Odgovori Isus, nemam ja demona, nego poštujem svoga oca, a vi me prezirete. Ja ne tražim svoje slave, ima ko traži i sudi. Zaista, zaista kažem vam, ako ko održi moju reč, neće vidjeti smrti do veka. Rekoše mu Judeji, sad smo saznali da je demon u tebi. Avram je umro, a i proroci, ti pa kažeš, ako ko sačuva moju reč, neće okusiti smrti do veka. Da nisi ti veći od oca našega Avrama, koji je umro? I proroci pomreše, za koga se ti sam izdaješ? Odgovori Isus, ako ja proslavljam samoga sebe, ništavna je moja slava. Mene proslavlja moj otac, za koga vi govorite da je vaš Bog. I vi ga niste upoznali, a ja ga poznajem. I
Kad bih rekao da ga ne znam, bio bih laža kao i vi, nego znam ga i držim njegovu reč. Avram, otac vaš, likovao je što će videti moj dan i video je i obradovao se. Na to mu rekoše Judeji, nemaš još 50 godina, a video si Avrama. Reče im Isus, zaista, zaista, kažem vam, ja postojim pre no što se Avram rodio. Tada podigoše kamenje da bace na njega, ali se Isus sakri i iziđe iz hrama.